Ako ti sada kažem da od danas pa do sledeće godine možeš da postigneš sve što želiš, da li bi mi verovao? Ovo zaista zvuči dobro, ali da li zaista želiš da budeš uspešan ili je samo to mrtvo slovo na papiru? Ostani do kraja videa i otkrivam ti kako možeš da budeš najbolji student. Ja sam davno u jednom svom videu rekla da sam protiv večitih studenata. Zaista tako mislim, smatram da je učenje jedan proces koji treba da savladamo, ali niko nam nije u školi rekao kako se uči. Niko nam nije u školi zapravo rekao da ne treba da učimo na pamet, da prelazimo preko važnih činjenica i niko nas zapravo nije naučio koliko je učenje zabava. I želim ovde da vam dam dve metode koje vam mogu omogućiti da na vašem putu do uspeha postanete još bolji nego što jeste. Prva metoda jeste da uvek sa vašom cimerkom sa kojim živite ili sa vašom drugaricom sa fakulteta pređete gradivo koje ste naučili, odnosno pitanja koje ste prešli i za koje smatrate da su sada već usvojene. Naravno, ova metoda vam može utoliko dobro doneti jer se i družite, znači ima višestruka je metoda, ima i druga značenja, družite se, a sa druge strane i učite. A druga metoda koja vam takođe može pomoći jeste da ako na ispitu osetite strah i ako smatrate da ste blokirali, kako mi kažemo, i sva ona pitanja koja ste prošli sa vašom drugaricom ili drugom, slobodno zamenite pitanja. Niko vam neće zameriti ako jedno od ova dve metode iskoristite, odnosno ako se potrudite da budete dovoljno iskreni pre svega prema sebi i kažete profesoru ja želim da zamenim pitanje, nije ništa strašno. Nadam se da sam vam pomogla i iskoristite ove metode, primenite ih zapravo. Sve ovde ovo što imate na mom YouTube kanalu je besplatno, na vama je samo da primenite. Ćao!